I pozdrav drugari, evo kao što sam i obećao, već koliko puta ste me pitali koja ja to svetla koristim, šta i kako, ja ne znam koja svetla koristim, ja ću vam sad pokazati, a dole ću izguglati, odnosno izguglat ću, pa ću dole napisati otprilike šta je to, koliko je to lumena, nekih 6, 7, 8, 10.000, pojma nemam, ali ajde sad ću vam pokazati. Da krenemo prvo do ovoga što mi se danas dogodilo. Znači, pomerili smo sat i ja sam se kao pripremio. E sad, ovo svetlo sam poručio sa Alija, 400 dinara, i to je kao, to klikneš, to cepa, radi, ovo, znači, fali. Ovo bi trebalo da ide ovde. Znači, pogledajte vi kako je to ovaj, napravljeno, ovaj čipić mali, on tu tako sad stoji. Nije zaštićen uopšte. Uglavnom svetlo je radilo i tu piči sad gore dole crveno i onako estetski je, onako deluje da je dobro. Međutim, ja zakačem danas majicu i polomim, brate, ni jednom ga nisam uključio kako valja i sad ću morati da ga menjam, jer bukvalno sutra mi već treba, pomerili smo sat, ovaj, i tu sam to, ne znam šta da radim s tim. E sad, koja ja to svetlo, ne znam, ajde da vam pokažem prvo ovo što sad imam. Znači, kako to izgleda, ima kao, ima tri lampe. Ja ne verujem u te silne kelvine, mislim da je ovo nekde oko 8000 pisalo. Uglavnom, šta je poenta? Kabel. Znači, kabel običan. Nije baš običan. Sad ću da vam pokažem. Znači, kabel sa ovim, ono, štekerom, brate, šta je ovo? I baterija. Ajde, vadi. Ovo, brate, za lepi video. Ova krpica za čišćenje kamere i naočare. Evo, to je baterija. Odnosno, unutra, ja kontam da ima jedno, četiri baterije, tako i oblikovano. Imate ovu traku, koju možete da, ovo ja sad ne mogu to jednom rukom da vam pokažem, ali skontat ćete, znači ta traka, možete da ga obavijete oko rama ili gde god, dovoljno. Ovo je dovoljno dugačko, ja sam to vezao ovde, vidite, ispod Garmina, obmoto sam okolo, uglavnom, šta je poenta? I ovo, ima taj muško-ženski, ovaj, ajde da se sad čeki, probat ću sad to ovako da... I sad kad ja to klik, opa, sija svetlo. Naknadno ću snimiti kako sija na polju, a sad ću vam samo demonstrirati malo, znači imamo... ovo pokazuje koliko je puno baterija, ne koliko je jako svetli, ali imamo tri moda. Sad vi to ne možete tu da vidite, jedan, drugi, treći, možda ovako, aha, evo ga, jedan, drugi, treći, uglavnom ubija kako sija. To je što se tiče tog jednog svetla. E, onda imamo drugo svetlo, koje je po sličnom principu, odnosno istom, brate, šta slično. Tu sam malo u garaži, nisam baš ovaj, znači vidite ovako, znači isti fazon, samo ima dva. Međutim, no meni se mnogo više sviđa kako ovaj radi, nego taj sa tri. Ovaj sa tri kao baca više u širinu, ali u daljinu ne baš tako jako, ali ovaj baca u daljinu i ubija, brate. Znači, to je tako dugo svetlo. E sad, šta je fora sa njim? On je na USB. Znači, njega isključivo morate na power bank, ili otko znam, neke baterije koje ovaj... podržavaju USB, ne znam koje su to baterije. Dobro, ja sad to jednom rukom. Sad on tu sija, koliko vidite, sija jednu. Ali to nema veze, da imam te neke jače, e sad, evo ga, jedno, drugo, treće, gasi, jedno, drugo, treće. Sad, da ja to sijam u kameru, ne znam koliko je to ovaj. Znači, ubija, brate. Ubija kako sija i ako ne vozite bajs, uključite samo svetlo da radi, greje se. Bukvalno počne da se puši, brate, koliko je vrelo. Znači, morate voziti bajs i onda nema problema. E, to je što se tiče tih svetala, za ne daj ti Bože, mada ovo je za oko glave, ono, imaš taj neki strap. I to je sve ovaj Ali manufaktura. Ovo uglavnom koristim kad perem kola pa padne mrak ili nešto napolju radim, jer ima ono kao, i to isto sija
vrh, znači jako daleko može da sija. I imate ovo kao ambientalno, što je jako korisno. I to oko glave, isto je punjivo i dobro. Znači, to što se tih setala tiče. Što se tiče zadnje koje ću sad morati da stavim, znači ono, klasika. To ste već viđali i sigurno već koristili. To sam patio neku džabalanu. I ovo isto. Znači, to je zadnje. Uvek nosim i rezervna svetla. Prednje ne nosim rezervno zato što ova baterija sa ovim svetlom traje, ja ne znam, jedan put sam 7 dana išao. 7 dana sam išao noću, 7 dana sam išao noću. Noću sam vozio jedno 6-7 puta i nijedna crtica ona nije spala, a ume da spadne ako baš ono. E sad, ako je ladno i verovatno će brže to, ali ja sam miran, nedelju dana ako je napunim, ja sam miran, pa koliko je to, 6-7 sati, sigurno, da radi pun gaz. Znači, kad bi ja to štedeo, brate, ko zna koliko bi to. E, i naravno imam ove rezervne zakačaljke. Hoću to da vam pokažem, zakačaljke, brate, kako da kaš, kako se ovo zove uopšte? Ovi gumeni, zatezivači, šta je ovo? E, to je. E, dobro, ajmo sad napolje da vam pokažem. Nekako ću valjda uspeti to, da vidite kako si ja. Znači, napolju smo, ne vidi se ništa, samo ovo svetlo, sad ću ja da vam upalim, znači ovo je na keca. Znači, ovo je na keca. Kuća je baš daleko, znači ja ne znam koliko, mislim, vidi se ekstra. Ovo je dvojka, ovo je trojka. Znači, brate, ubija. Znači, ja ne znam šta da vam kažem. Znači, si ja, kola vam blicaju da smanjite svetlo. eto, toliko si ja, to je ova sa tri. Znači, baš je dobro, ja sam jako zadovoljan. E, ajde sad da testiram ovo sa dva, sa powerbankom. Šta ja znam, ovde piše kao 16.000 powerbank, mada ja to isto ništa ne verujem. To je pitanje ili pravih tri. Ali, ajde sad ćemo da probamo. Samo ne mogu sad na bajs da stavim, pa ću staviti neku na klupu. Znači, da imamo. Da, moraš ga ono kao uključiti, isključiti da bi se on, da bi on skonto, čekaj samo da, da bi on skonto da... Evo, to je to. Znači, to je ovo jedno. Znači, pogledajte vi, ovo je, sad ne možda zoomira telefon moj specijalan, ovo je dva, ovo je tri. Znači, ovo je dan, ljudi. Ovo je ubija, vrati, gledam. Znači, ovo si ja, ja bi to svakom preporučio. Znači, ne mogu da vam opišem koliko ovo dobro si ja. Što se cena tiče, ja ne mogu da se setim. Ja sam to kupio, ja sam to, da li sam, da, sećam se, ovo što ide na USB, to sam kupio preko Alija, ali ima brat bratu dve godine, možda i tri, mislim, to je novo, nisam ja to nešto ni koristio, i to sam platio nekih 800-900 dinara na Aliju. Mislim da ćete naći lako. Videli ste dole još kako se zove, ja još ne znam kako se zove, pa ovo ćemo posle. A ovo drugo sa baterijom, što je svakako bolje, duže traje, jače je, meni je jače, praktičnije, sam platio nekih, a manje sam platio sa sve baterijom, nekih 700-750 dinara na najlonu. To je kod onih naših tamnoputih braća što dole rašire sve, one milion stvarčica, ono novo, ne znaju ni šta prodaju. Mislim, nisam ih zajebo, nego, eto, to sam pronašao, vratno, to niko nije da kupi, ni znao šta je. I to baterije na jedno mesto, ovo na drugo mesto, ali novo, u kutiji, mislim, je ganc novo. Tako da sam baš zadovoljan i treba obratiti pažnju, pogotovo sad u ovim uslovima. I što se mene tiče, bitnije je da imamo zadnje, nego prednje svetlo. Napred vidiš kad ti neko dolazi, ako krene da obilazi, ti nemaš svetlo, on te nije vidio, ti ćeš pobeći, nešto ćeš uraditi. Ali nazad te ne vidi niko. I ti ne vidiš. Isto. Ne možeš da se skloniš, nemaš predstavu šta se dešava.
Što se zakona tiče, zakon je ovaj debilan za svetla, biciklistička svetla. On, sad neću se time puno baviti da smaram, imate kanale koji se time bave, pročitajte i sami, između ostalog, zakon, da skratim, morate imati fiksna svetla na biciklu. Znači, ovo što ja stavljam, i mi svi što stavljamo, je van zakona. Praktično možeš platiti kaznu, ti nemaš svetla. Znači, svetlo ne sme da se skine tako lako i da se stavlja i da se pomera. Svetlo mora biti fiksno, zašrafljeno za bajs, kao oni partizanovi, ovaj, biciklovi, oni iz 60-50. Godina. Znači, takva svetla morate imati i u svakom drugom slučaju vi ste nepropisni. To kaže zakon. Čak idu toliko da u zakonu je definisano koliko lumena da bude svetlo. I da ne sme da bude treptući. Zadnje, recimo, svetlo. Znači, mora da bude jednolično crveno. Iako je treptuće mnogo bolje, mnogo stvučljiviji. Tako da, zakon po tome baš onako glupav. Ali vidjet ćete ove novi bicikli što se prodaju elektro, pogotovo ovi gradski, njima je to fiksirano. I praktično stalno im sija kad vozite nekima, jer to je pravljeno po tim regulativama Evropske unije ili neke unije. Emirata, nemam pojma. U svakom slučaju, dobro je da imate svetlo. Znači, svi oni što na kacigama imaju svetlo, pa fashion week, pičke materije, e, to ništa nije po zakonu. Treba da imate svetla i treba da imate i rezervna svetla. Imam još i ona mala kineska, na to što kupi 150 dinara u radnji, što mislim kinesko, sve vrate kinesko, je telefon je kineski, sve je kinesko. Valjda ja nisam kines, ne verujem, sam 186 visina. Znači, čak i to imam, u torbici, ovaj, držim rezervno, imam u torbi na leđima, desilo mi se jednom, stavit ću link tog videa u opisu ovog videa, vozio sam, krenuo sam da vozim popodne, nešto, i ovako je noć padala jako, jako brzo, rano da kažem, ovaj, a šta je poenta sa zimskim uslovima kad vozite, primetili ste to sigurno, da nije kao leti, kao mrak, pada pa pada, vrate, dva sata, pada mrak, pa nikako da padne mrak. Zimi je to mnogo komplikovanije, mnogo brže padne mrak, to što se mene tiče. Znači, gari, ako krene da pada, u roku od 15 minuta je mrkli mrak. Ja krenem na venac, da se penjem i bilo onako, videlo se. Upalio sam svetla i prednje i zadnje, međutim, zadnje sam već koristio neko vreme, nisam skonto koliko, nisam mislio o tome. I popnem se na venac, mrkli mrak. I krenem da se spuštam, prednje radi, ubija, sve ok, ali zadnje, ja se spuštam na pola venca, ja nisam ni skonto zadnje, ni ne radi, prestalo da radi. Ja jebote, spustio se dole niz venac, i rekao, šta ću, nemam uopšte svetla, a tamo je mrkli mrak, dok ne dođeš do prve, ono ulične rasvete, ima 3, 4, 5 kilometara, a piče kola, ko ludi kamioni, ja šta ću, uzem telefon, i nemam, nisam imao rezervno, nisam očekivao da mi se to desi, nisam bio baš spreman. Ja uzem telefon, uključim blic na telefonu i ovaj, nisam držao sve vreme jednom, u jednoj ruci držim telefon i vozim, drugom držim ovaj korman i kad čujem da nailaze kola ili vidim svetla, ja stavim blic iza dupeta, iza sedišta, da eto, bar nekako bude, moramo se snaći, znači nazad je jako bitno. Drugari, hvala vam, komentarišite, šerujte, delite, pitajte, pričajmo i naravno donirajte, haha, da bi ja kupio još 4 svetla. Aj zdravo.